Pitam se da li je pročitala Hodajte putem deteta. U redu, Lili, zabavi se sa svojim malim drugarima. Mi ćemo da te gledamo odavde. Ajde, Lili, beži! Hej, deco, čekajte svoj red. Imam te! Ovo nije lepo! Lili! Da te odvedemo kući, Lili. Ovo je bio košmar, ali i dalje je bolje nego da jedem buđavi puding kod tetka Ruže. U redu je, ne plači. Hej, jel se to Lili malo promenila? Zato što to nije Lili! Uzeli smo pogrešnu bebu! To je moja mama, vraćaju se kući! Verovatno je postojao bolji način da uradimo to. Gde je ona? Ne znam. Izvinite. Izvinite, samo malo. Slatko dete, tamo, ono mora da je ona. Čekajte, stanite! Izvinite, gospodine, mislim da ovo pripada vama. Bestraga, ovo mi se uvek desi. Kakav dan. Ovo nije bilo kao što sam očekivala.